uskoro će Eurovizija. Svi su uzbuđeni i svi se pitaju ko će nas predstavljati ove godine na Eurosongu u Italiji. S obzirom na to da je Maneskin prošle godine odneo pobedu svojim autentičnim nastupom, pojavom i dobrom pesmom na kraju krajeva, pevači i pevačice sa naših prostora potrudili su se da im pesma ove godine bude što bolja. Imamo trenutno i favorite za odlazak na Euroviziju, a to su Zorija, Sarajo, Anđelina, Aca Lukas, pa i neki drugi koje do sada nismo ni čuli. A zašto kažem da su favoriti? Pa zato što imaju kao najviše pregleda na YouTube-u i ušle su u trending, a to su popularne mlade pevačice Zorija, Sara i Anđelina. I broj pregleda zaista govori dosta o tome koliko su im pesme popularne. Ne dobre, to nije merilo. Da krenemo od Zorije Pajić, koja se nekada takmičila u Zvezdama Granda. Ona je oduševila svoju publiku, a i neku novu, numerom koju je nazvala svojim imenom. Dakle, Zorija je svoju pesmu nazvala Zorija. Šuška se da će Zorija imati neku ogromnu haljinu, ne znam koliko dugačku, 100 metara, i da će biti spektakularan nastup. Što se tiče njene pesme, kao da je malo prepisala od Željka Joksimovića, zato što čujemo malo neke instrumentale i taj etno zvuk, ali to je proveren recept. Svakako pohvala za to što je kantautorka, a i pohvala za Zoriju, jer vidim da je završila muzičku akademiju smer violina. To naravno nije presudno, ali svakako nemam loš komentar za Zoriju i nismo upoznati baš sa njenom muzičkom karijerom. Dalje ide Aca Lukas, koji je spreman za Euroviziju. Njegova pesma nije baš eurovizijska, ali je nekako u njegovom fazonu. Što je negdje poenta, svako treba da se predstavi sa onim za u što veruje i šta je njegov fazon. Lukas je čuo da je jedan od glavnih favorita na pesmi za Euroviziju 2022. i on to smatra potpuno logičnim. On je rekao da drugačije ne bi bilo realno, zato što je on, kaže, najpopularniji. Ono što je interesantno meni je to što Aca Lukas misli da bi imao najveće šanse da dobije dosta poena od tih naših bivših republika, što nije bio zabeležen slučaj poslednjih godina. Mislim, to kaže Aca Lukas, a ja kažem da bi Aca bio super plasiran ako mu je dobra pesma, jer je to najvažnije. A što se tiče toga kako Aca komentariše druge učesnike, rekao je da koketiraju s nekim modernim stilom, pa su uvaljali u formu etna. Njemu se sviđaju pesme Sare Jo i Zorije, a to kaže da nije baš njegov stil, ali u svakom slučaju nema ništa loše da kaže. Meni deluje da je Aca ubeđen da baš on odlazi na Euroviziju. Ja nemam ništa protiv. Sara Jo je malo izašla iz svoje zone komfora i napravila nekako drugačiju pesmu nego što je izbacivala do sada. Njenu pesmu je radio Cobi. Samo se nadam da na Euroviziji neće biti ono Cobi jesi ti radio ovu traku ako ode. A što se tiče njene pesme Muškarčina, prve reakcije na tu numeru su bile pozitivne od strane publike. Mnogi kažu da se ova pesma razlikuje od ostalih i da se očekuje taj vatreni nastup u kojem bi Sara upotpunila doživljaj. Ona trenutno mislim da ima najviše pregleda od svih koji su se pojavili na kanalu, zvaničnom kanalu, pesma za Euroviziju. I, kako da kažem, Sara Jo, čekamo da vidimo tvoj nastup, ovo jeste nešto potpuno drugačije. E sada, šta ja mislim o tome kao muzički stručnjak, mogu da kažem da je pesma onako, pa, zanimljiva. I kako ono kažu, catchy. A Sara Jo, ovo naravno nije prvi put da ide na Euroviziju, ne znam da li ste znali, pošto je već bila sa grupom Moje 3, takmičila se sa pesmom Ljubav je svuda i to je bio debakl. Nadamo se da će, ako ode ovaj put, da će biti bolje. A što se tiče Anđeline, koja je također jedan od favorita, ona će se publici predstaviti pesmom Origami, koju je napisala sa Ognjenom Jovanovim i Markom Konom. Sećate se kad je Marko Kon išao na Euroviziju sa pesmom Moja stara cipela. Sve u svemu, ova pesma je onako malo lakših nota, kako da kažem. Anđelina je za Novu S rekla da je pesma svetski zvuk i svetski pop i da njoj zvuči kao neka strana pesma sa tekstom na srpskom. Ako prođe za Euroviziju, možda će imati deo i na engleskom, što bi ona volala, i ona misli da je ova pesma veliki hit. Origami
ima otprilike jedno 3-4 tona u pesmi. Nije loša. Nije loša pesma, moram da kažem, ali ja moram da priznam da mi liči na ostale Anđelinine pesme. Što nije loše, s druge strane, zato što onda znači da Anđelina ima neki svoj kompozitorski i autorski pečat. Onda od ostali koji su se izdvojili, recimo Konstrakta, Incorpore Sano, pesma jedne devojke, koja je onako malo drugačija od ostalih, jer je, ima prilično čudan tekst i priča se o kosi Meghan Markle, zato smo morali da iskomentarišemo. A od ostalih koji su se izdvojili, dobro, tu je Ana Stanić, ajde, ona je jedna od poznatijih. Goca Tržanca također takmiči, Tijena Dapčević od tih starih poznatih ličnosti. Takmiči se Biber sa jednom vrlo etno-narodnom numerom. Takmiči se Marija Mikić, koja ima ozbiljan broj pregleda, s obzirom na to da nije nešto sad popularna. Njena pesma se zove Ljubav me inspiriše i lepa je pesma. Što se tiče ostalih, sad ne mogu sad baš sve da iskomentarišem, jer moram da pričam sat vremena. Sve će to upotpuniti njihov nastup koji ćemo gledati, čini mi se 3. marta je taj izbor, 3., 4. i 5. tako da ćemo to gledati sve, to će sve biti drugačije kad bude bio nastup, ali mene zanima sad ozbiljno, ko je vama favorit? Šta mislite, da li ove pesme uopšte valjaju, da li ne valjaju, ko zaslužuje da ode na Euroviziju, da li Evropa voli modern zvuk, da li se ukus Srbije poklapa sa ukusom Evrope? Pišite mi u komentarima, baš me zanima šta vi imate da kažete na ovu temu. I obavezno se subscribeujte na Trending i lajkujte ovaj video. Naravno, nemoj niko da se naljuti na mene sad zbog ovih komentara, jer bili smo blagi, zaista smo bili blagi, pazili smo šta pričamo, da se vi neki fanovi od ovih ljudi ne naljutite, možda ne znam koje sad vreme došlo. Pišite mi.